Kad si onda odlučila da uđeš u reality? Zato je moj tata i dobio šećer. Reality je stvarno ono kao porodični problem. Prva godina je najteža za porodicu da se naviknu. Kad je porodica kao što je moja porodica, koja uopšte niste priči ne prati to. Pa upoznala sam jednog pevača, sada mu ne spominjem ime, mislim generalno svi ga znaju, stariji je jako od mene. I tu smo krenuli da se zabavljamo, ja sam preko njega ušla u taj muzički svet, muzičke vode i shvatila sam kako sve to funkcioniše, da to zapravo nije lepo tako kako sam ja mislila. I u nekim momentima čak sam htjela da se povučem, kad sam videla kako sve to funkcioniše, kroz stvarno šta moraš sve proći da bi uspeo. I zbog te osobe, mislim, ja bi mu i pomenula ime, ali prosto takav je dogovor među nama, dosta smo se ispominjali i to sve. Aha, mislim da znam ko je. Tako sam i ušla, pozvali su me kao njegovu bivšu devojku. Zapravo, Lazar Jera me odrukao, on je trebao da uđe u drugu sezonu. Mi smo se družili, baš smo bili drugari i znao je s kim se ja i dopisujem i sve, gledao mi je poruke. Bukvalno se selo na njega i smejali smo se nekim porukama i to sve. I on je rekao, ja ulazim u ove sezone, što ne bi ušla sa mnom, znaš, drugarice. Ja rekao, nema potrebe, znaš, kao, ajde, ideš sa mnom na razgovor. Ne, ti samo sedi dok ja pričam i potpisujem ugovor. Ja rekao, okej. I u jednom momentu mene pozovu u kancelariju, kao, Marijana, kao sedi, jel ti stvarno imaš veze sa ovim pevačom? Rekao, odakle vama to? Kaže, sve imam, crveno-belo, poruke, screenshotove, sve slike. Kaže, ali molim te, zajedno da uđemo, drugari smo. Rekao, ajde. Tako sam ušla, niko ništa nije znao. Kad si javila svojima? Pa svi mi koji ne želimo, mislim da naši znaju, svi mi javimo par dana na ulazak. Čisto kao, potpisali smo, sad moramo, mislim, to je to, potpisali smo. Da. Tako da, pred sam ulazak sam im javila, nije im bilo dobro, nije im bilo do života, ali eto, kao znaš kako kažu, pamet u glavu, međutim ja te pameti u tom momentu nisam imala, nekako ta popularnost i željan si pažnje centra, da budeš nekako u centru, sve ti to povuče da praviš fatalne greške koje će te skupo koštati. Danas me koštaju prosto. Mi reality učesnice kao da nemamo prostora za napredak. Nama šta god da uradimo uvijek će se nekako vraćati ta prošlost. Ona je bila povezivana s ovim stvarima. Ja 3 godine sam se nekako povukla iz tog sveta, a i dalje stoje ti komentari. Razumiješ? Niti ko zna s kim sam, da li ja imam nekoga, nemam nekoga, da sam verena, nisam... Niko ništa ne zna. Tek sad sam naučila nekako kako sam sazrela da stvarno ne treba to plasirati javnosti, sem ako nije nešto ozbiljno. Jer sve van toga tebe kao žensko sputava da ti uspeš, da se popraviš, da se pokažeš u boljem svetlu. Se degradira skroz? Da, skroz. Mene je uništila. Bukvalno me uništilo. Kasnije i druženja sa pojedinim osobama koje su stvarno bile deo te priče. Mene uvuku tu priču, iako nisam deo priče. Tako da nisu lepo podneli to sve. Kažem ti, otac se razboleo, jako mi je bilo krivo i teško zbog toga, ali eto, dan danas smo stvarno u super odnosima i čujemo se 24 sata i drago mi je da me bolje, da me razume, da me podržava i tu je za mene bukvalno sam me zove, nisi ti moja ćerka, ti si moj sin. To ti kaže? Da. Negde, kad si prvi put ušla, koji su ti naslovi najviše smetali? Svako kad izađe iz reality, kao prvo što radiš, kucaš na Google. I ja se sećam, za mene je šok nad šokovima. To je ta povezanost sa tim pevačem. Jer ja sam ušla kao njegova bivša devojka i sećam se šta god da mi kažu, oni spomenu to. Znači, pritom, to je toliko uticalo na mene, znaš, jer nebitno šta god ja uradila, da li je to sjajno bajno, uvek će to spomenuti i to ti je to kraj. Ja nemam onda posle argument da kažem, uradila sam to šta da radim, sad nema nazad. I sve do momenta dok on nije od spolja reagovao i rekao je kao, mislim, stvarno, dosta je bilo, šta je maltretirate na taj način, pustite, nemojte više moje ime da spominjate. I od tog momenta je to stalo, ali nije stalo zapravo i dan danas to sve stoji. Nema, Google ne zaboravlja ništa. Ništa. Ja isto tako kliknem nešto da im zove ime, Bože, rekao, je moguće da izađe ovaj naslov? Da. Mi je kao obnovljena vest iz 2019. Pratilo, moguće, rekao, da nekog ovo interesuje. Jeste, da. I šta god ti uradio kao, ali sećate se kad je ona to i to rekla, uradila šta god, tako da to ti je to. Ti si prvi put ušla, to je bila Zadruga 2, je li tako? Da, 2. S kim si tad bila dobra? Tad je Luna pobedila. Sa Stanijom i sa Majom. To je sa Stanijom bila. Ja, jesi našla društvo, majko. Znaš kako? Kako uvek nađeš neke prijatelje, kome si ti prijatelji, oni tebi nisu. I svako od njih te izda
ili negde završiš? Ne osjećam se ja izdano. Izvini što te prekidam, zato što kad je ušla u tom momentu, ja sam stvarno bila, cijela kuća nije me podnosila, svi su me napadali. Ja sam se družila samo sa Miljkovićem i sa Mićom. I to ti je to, cijela kuća, zato što sam bila bez dlake na jeziku, oni meni jednu reč, ja njima stoji jednu ružnu. Oni meni ovako, ja njima ovako. Samo vraćam. Ali samo sam vraćala, nisam nikad prevadirala. I ona je ušla i sećam se toga i rekla mi je kao svaka čast samo nastavi tako, samo gazi. I sela je do mene. I tu je krenula komunikacija, to sve. I nekako je bila uz mene, kad god padne nekako psihički, ona me podigne. Ajde, kao makice, ustani, šetaj, ovo ono. Izdešavale su mi se neke odvratne stvari, stvarno je bila uz mene. Ja sam mislila, kako sam gledala to unutra, mislila sam da će biti tako i napolju, razumeš? Jer nikome nije tako izvlačio iz tih depresivnih situacija kao što ona. Bila je spremna 24 sata da priča sa mnom, da bude uz mene, da me tera, ajde ovo, ajde ono, popravi ovo. Razumeš, meni to odgovara, volim iskrene prijatelje, pa makar to bili komentari koji će te pogode, ali znaš da je od srca i da je iskreno. Tu je ušla i Makica sa nama. Maja je bila u tom momentu druga osoba. Da, kako je Maja, na primjer, prvi put kad je ušla i sad? Maja je bila sramežljiva. Ja se sećam u fazonu, uradila neku stvar sa Miljkovićem, zbog koje su je posle i vređali i svašta je govorili. Nas tri odemo u WC, kao skinemo bubice, znaš, treba se tuširamo, i mi njoj govorimo unapred šta će ona da kaže. Ona je bila, molim vas, recite mi šta da odgovorim ako bude ovo, šta da ovo. I mi smo nekako pripremale, sve smo se nekako, nas tri smo se poklopile da se pripremamo psihički, mislim, Stani je već izvežbana godinama, mislim, ona je izrela osoba, nema nju ko da... Ali Maja i ja smo prvi put u realitiju nesnađene, napadaju nas svi i samo smo tražile nekako savjet od nje i Maja je sve upijala, ko sunđer, svaka rečenica. Ona možda nije u tom momentu znala šta neke reči znače, razumeš, ali je upijala. I nju kad pitaju, tipa ja sam se iznenadila, svaki pokret, sve je upamtila, bukvalno ono sve što je se pokaže u WC, sve što je se kaže u krevetu, šta pričamo nas tri, ona od A do Š, baš me oduševila. Nakon toga kreće transformacija, ne samo fizički, nego i psihički. Maja tad i Maja sad, dve različite. Velika razlika, dobro, eto ti si bila prvi put s njom. Da, ja sam više možda voljela Maju iz Zadra 2, znaš zašto? Zato što je nekako, nije bila toliki reality igrač kao sad, bila je iskrena 100%. I znao si da sve što radi to je iskreno do bola i spontano i znaš, naivna je bila i ovo i ono, ali znao si da je od srca. Sve što ti kaže uradi. Sad je nekako pravi reality igrač. Sad nekako je sve kalkulator. Misliš da radi? Da, iako u nekim momentima možda zaboravi, pogubi se, napravi nešto na svoju štetu, ali iskreno ti kaže, Maja neko ko me oduševio. Sad, u momentu kad je meni bitno, izašla mi je pesma, i meni je jako bitno kao nekom ko se bavi tim poslom da vidim ko će podeliti moju pesmu od mojih drugara, jer nama to znači, razumeš? Maja je podelila moju pesmu, šerovala, kad god se vidimo mi se izljubimo, bez obzira što smo mi trebali na sudu da imali smo fizičke napade u drugama. To je bio haos. Unutra je haos, a kad god se sretnemo na polju, prosto postoji ta neka energija da samo se zagrlimo i to je to. I to traje nekoliko minuta, da, nekoliko minuta traje zagrlja i prosto vidiš da je drago, razumeš? Osjetiš to, ali eto, tim momentima reality je pojede i bude neko drugi što se meni ne sviđa